Pevačica Jelena Karleuša primljena je kasno sinoć u urgentni centar u Beogradu. Pop zvezda je objavila fotografiju iz ove medicinske ustanove i otkrila da je završila na infuziji nakon što ju je ujela osa. Kako je Jelena napisala na svom Instagram storiju. Posle ujeda ose počela je da otiče i da se guši, zbog čega joj je ukazana neophodna lekarska pomoć. Nakon što joj je ujela osa, Jelena je hitno primljena u urgentni centar, gde je dobila svu potrebnu negu i javno se zahvalila zaposlenima koji su joj pomogli. Na fotki koju je postavila na Instagram vidi se njena desna ruka u koju prima neophodnu infuziju. A da li je ove ose lično poslala Beyoncé da je se osveti što je Karleuša optužila da je iskopirala, nikada nećemo saznati. Svakako, užasno je ako ste alergični i ako vas ujede ovako nešto. Sva sreća da je Jelena dobro, a vi se subscribeujte na Trending i pišite, zapravo na Trending News, i pišite nam vaša mišljenja u komentarima.